Čekaj se, ja slušam me mlada. Sa torbe to rašlo, to je stavu se uživa. Znači, kaj bi šeđerovo, mi bi zabiju to. Dovde. Dovde? Dokaj što sam se? Znači, ti ja se, ja sam gazao kje? Ovo. Ne, to okrepe. Šta praži striko? U sviri aparatče. A, slušaj. Moj me bit da napravim. Uj me, brat, da ga zemo nije ta pančina, kje si tropam. Sakaš? Da, i ja ska tropam. Evo, možete da tropam. Daj bej, Ela, da igrame. Evo i se. Abevo? Abevo? Ej, telefon. Ne, zato, ne. Treba da se vratim na nazotnika i da trikendu sa ovo. Dva trebi da se vidim crveni dan crveni. Anastasija, zeja kamerata i da pratiš o zeja. Gledali snimat moje? Ne. Snimat, no? Ako ti izgubi baka, ti stegneš na sredinu. Ama ja sam mrsen, sve to izbušio. Čekaj, te stane. Ti sama si stane na ovo? Tu koja te snimam, ovo snimat? Snimat. Reča tamo na stavlja je rozduvaše. Grešana. Se ova nije kongit, a co? Daj temo na vestrikovci teglata na to tropa. Više mu tikata ne možem da je nada. Ali vestrikov, bara neče. Si onak, si oj. Kipli? Slično. Bomo tikala su do ide. Jedno se sekiraj to, sve glupo stršenje, ne ostavam. Evo isječam. Ne, da ne. Evo vas ja, daj ga na mesto telefonu. Baze, brat, ako ste me taka, nemojmo da na mesto. Ajke ti donesla, ajke ti donesla. Svi ti tu da. Da. Temnija me mrce nogata. Znači, danes kaj imame gosti, Mato, ti, Anastasija. Zlat i djeca najdobne na plaži. Da. Služe se da vidiš muzika, ali ti, ostaj to zlat. A? Žeja muzika. Počepio si ja. Ne, rego, nemam seta po tuče. Propad. Da se, ovo ti ješ. A, kaj se ne tako? A, znaš šo? Nego nema, nego nema tova. Nema, ti ti. Mi trebi duše jedno. Še na drvo. Še na motik. Daj mi jedno to, ti. Na, ovo ga sega? Daj to. Da li moji četoroška, da mi najdeš četoroška? Zršatsko je trupa. Ejte, moram da se ovno razumije. Ama se skrši tako, da se skrši moče. Ajde pojema tu sve, gdje prolazi da pošto sve nije rada. Prolazi, brzi, sve. Hvala striko. A? Hvala striko, hvala striko. 72 godine ima čovjek. 80. Ne, 72 ima. Ne bre. 81 na 20. avgust. A 20. avgust. Završi me se snimati.